položimo zakletvu i poslaćemo jasnu poruku svima koje, kogod dođe, dobrodošao je sa dobrim namjerama. A poslaćemo poruku onima koji hoće da otimaju, da nećemo im dati ni po koju cijenu. Sad ponavljajte za mnom kao u vojsci. Zaklinjem se! Zaklinjem se! Jače malo. Daću! Daću! Svojim životom! Svojim životom! Braniti ovu! Braniti ovu! I sve druge svetinje! I sve druge svetinje! Tako mi! Tako mi! Gospod Bog! Gospod Bog! I sveti apostol Luka! I sveti apostol Luka! I sveti Vasilij Ostroški pomogao! I sveti Vasilij Ostroški pomogao! Amin! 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 Poslaćemo predsjedniku da vidi da se... Samo stoji aparat. Ostao, samo. Ruk, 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 ruk.
sredinu. Live je. Ovo, Bogom pomogom. Kako ne? Ovo ti uživo. Dijeli tamo. Jeste čeoče, iz Grančareva krenuli, crkve Svetog Ćirila i Metodije. Ima vraće iz Kočigorine tu. Upravo nas čekaju. Ne damo svetinje! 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 Jer je odmah svetinje kao se. Ne. Mora da stigne u 4. Pa dobro. Slobodno se pozdravim. Slobodno. Pomaže Bog ljudi. Bravo bili braćo, srećno sobranje. Ništa, ništa, dobro. Zaboravi se, pomeni me ti slobodno.